I počinjem se sa vama, jebno, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, znači, evo smo u Free Fire, znači, izašao ljudi update, znači, izašao je novi karakter, to jest novi lik, to je Kla, a ja pa Kla, ovaj, Hayat, samo da ga nađem, evo ga, Hayato, znači, lik, ono, brate, mačetu, subac ili ono, znači, lik, brate, koji da ga kupi sa, koliko, brate, 1000, 2000, ili dajmo to, da be, to samo ni hakeri, bra. Znači ljudi, ono, tu su je Mara, brate, tu je Deb, tu je skin za mačku, normalno, znači tamo su bacili neko novo mesto i ono, zombi mod, to treba se otvori, ja škoro dobro, ali mi idemo u klasnim bermijom, znači imamo pušku, ali ono, pa možemo da startujemo ovaj kompir i ono, ljudi, ako se vidi klip, lajkujte ga, ako ne, ništa, znači ljudi, pokušajte da odemo tamo u Bestaraka, gdje, kako se već to zove mesto, ne znam, na OE, ali ako ne odemo, idemo u Balsamski strip, ili u katastrovu. Isto kod stovu ima neki update, WTF, nešto kao ljudi, nešto čudno. Znači, iz koga bi ti da pušiš bi BGB tam, znači onaj pušku, brate. Ajde, da pušim malo zvuk, da se čuje kako no, brate, e, Marica, bre, najjači, bre. Najjači, bre, tvoj 999, bre, samo tako, bre. Ajmo svi hashtag 999, bre, WTF, za antigamerom, 999. Znači imam brate neka puška, neki skup, kao nešto, ne, tako neki metal. Te fuj, ste čuli šta je to? Ja prvi put čujem ovaj zvuk, malo. Moj pas se zla, izvinite, jer on opu deo video neku džukeru pa hoće da ga zgromi. Ali nemam veze to, mi se da vidimo Vega Basamski strip, vrtvam. Gde je ovaj OBST, OBSIĆU? Da li opu to je, brate? Ovo ide ovde. Ajme i u katastu, brate, to je blizu. Blizu, rode. Blizu, brate, u katastu se će se prokaj. Gle, brate, gde je katastu, čak, aj ovo. Nimi si ja ovo, bebe, kaki katastu, kaki ovo, bez trenera. Mila, to je čak tam. Dobar, ljudi, ovde je mi ono, kao neke likovi. Da ja ne pričam o mnogo, da te vas ne smaram, ti zavite iz klipa, klik ti praje, fazom 20 minuta, brrra. Ne, još ne mori, brate. Znači, ono mnogo, ja im znam, gledaj, lik se teo već, ne znam koje da rade, sve ću gubim. Gledaj, retarda. Oj, si ti retard, brati. Ajde, daj mi to. No, reši ga bris ruke. Daj nešto, kao nešto sranje. Lelelelele. Lelelelelele. Lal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 
Srčni brej. Ajo, sine. Daj mi po 90 ovamo da reši problem. Gde? A ti mene našo, bre, alo, alo! Ne može to tako, bre, hiluj se brzo. Brrrrrzo se hiluj. Znači, no, ljudi, dobio sam jedan like. Vegamo četa, neko se poškarat ćemo bio. Daj sve, daj sve. Te fo ljudi, 5 kila. Dobro smo ljudi, dobro smo nazad. Znači, no mil, rekao sam da će dođu da se prolokuju naše obrate neka mačeta. Što radiš, što... Pa uzmi go, valo! Gle. Znači, nam 4 kila nije loše. Tu ću još neki likovi. Znači, idemo... Znači, metkovi mi daj... legovali granati, kako su brate stavljali. Koji ku... ništa. Dobro, daj mi to. Ba daj, nema mesu za govala, koji kumpir, brate. Šta sam uzeo, brate, ovo kodošto puca.
Znači, ljudi malo se prehlađaju, daj gdje se gljaj mnogo bolje, daj ne gljaj, brate, 5 minuta klip, da ću vidjeti neki lik. Reš. Kobre. O! Škurs na njegov pe. Mizer, ubio sam ga s ovaj HP, ali... Koji kurc. Dajte mi heal! Znači, ljudi, ovako je gledanje čestim za Imaru. Pa lako... Sad daj mi. No što je bolje, brate, da li ja kaj ili Imara? Daj mi heal. 6 kila, ljudi. Ne mušao mi da piješ sad ti komentare, brate. Znači, ljudi, no. Da, brate. Nije ovo lako, brate. Ne, brate, šta je bolje? Emara ili... Ili jaka. Inče, ovo kavi skin za Emaru. Toki, inače... Ej, te vidite, toki je skin. Ja ću uzeti jaka, ne znam ja zašto. Ajde, brate, zona će dođe. Nakupuj se, govalovi. Ljudi, brate, ovo je stres za mene, brate. Ljudi, naredujem neke pečurke. Znači, ono, brate, ja doživeo stres. Mislio, brate, neću ih sve porokam, će mi propadni klip, ali dobro, da ne gajem mnogo. Ovo će bude 20 minuta klip i koji će bude, bive semen. Možda mogu li vođe auto, a pak... Šta je šta bez, bre, mamu ti. Ne vrem da glutam. 7 kila od ove, znači ono, gasi. Znači, već ljudi upravo svoje... Opregislujemo na VS level 4, da vam se malo javim. Uf, to končno mi to... Znači, no, 7 kila, 10 ljudi živi. Znači... Ono, broda, mačeta, brate, kiskut, brate... Nemoj mi reći da ne sam neko izvod. Znači, ljudi, aj pa se vidimo malo, kad dođi zvon. Znači, ljudi, da se neko puškara. Bili na minimapu. Kad je nestao, znači 6 ljudi živi, no sad je iz zona. Ne znam koga je prema vratak tanka. Nemam što da radim. Tega, tega, kući, kući. Lalalalala, jau, lalalala. Fuck, ljudi, ubio me, znači koliko imao 6 kila neki pro, znači ljudi, gledaj lik, brate, gdje stoji, gledaj, učoš, jako te ubio, jako te, znači, ostijeli me, dobro ljudi, znači, ono, to je došlo kako klipa, znači, ono, koliko sam kila imao, 7, brate, 2 lajka, dobro smo bili, pa, ako se vidio lajku tega, ako ne, ništa, znači, dobro smo bili, ali ono, pozdrav ljudi, hvala vam na gledanju, pozdrav.